Vraćamo se u Gnev Srbije, kao što sam rekao, moj vaš današnji gost, doktor Milan Brdar, prošli put, dobar dan Milane i dobro mi je došao, prošli put sam zaboravio jedno pitanje ti postavim, ali izgleda ću i ovog puta zaboraviti, jer ćemo sad pričati o nekim drugim stvarima umeđu vremenu. Do malo čas pričah o ovom pustom predsedniku puste Srpske akademije nauka i umetnosti, i sad glavno pitanje nije... Kako je on to rekao što je rekao? Glavno pitanje je kako je takav čovjek došao na mesto predsjednika akademije? Pa došao je po ustaljenom sistemu, kako inače na čelo svih naših naučnih, kulturnih, strateških institucija dolaze po pravilu ljudi operisani od patriotizma. Naravno, kada bivaju prozvani, što je legitimno, onda se oni busaju u grudi i kažu da niko nema pravo njihov patriotizam da osporava. Postavlja se pitanje da li sam ja prijatelj svog prijatelja, ako smo obojica na klizavici, on se okliznuo, ja ga dodatno udarim u leđa. Da. I sad on kaže, pa čekaj, pa Bogu čoveče, šta radiš? Ja kažem, pa ja sam prijatelj tvoj. Brže ćeš pasti. Nema problema. Dakle, mi imamo sistem izbora. Selekcije, to se ono što se zvalo sistem negativne selekcije, koji je ostao, to on je potpuno netaknut, ostao iz vremena socijalizma. Tako da ne treba da nas čudi što na čelu svih naših naučnih kulturnih ustanova, gotovo svih, ja ne znam, evo neka mi neko navede neko, po pravilu su ljudi koji su operisani od patriotizma, kojima je antisrpstvo sasvim, ne samo normalna stvar, nego ulaznice za evropejstvo, prosvećenost, kosmopolitizam i tako dalje. Računaju valjda da će više biti cenjeni u svetu i naročito u ovoj Evropskoj uniji ukoliko rade pre svega protiv svoje države, pre svega i državu ni ne vide kao svoju. Svi kao listo marksistički obrazovani državu vide kao neku silu, stranu, kako je to i Karl Marx jel, objašnjavao, koja je protiv čoveka. Tako da su oni ume humanizma protiv države, u principu, a i protiv države koje žive. Pametan čovek do takvog zaključka nikad neće doći. Što ga svedoči onda da tu nešto sa pameću nije u redu, pogotovo što se pamet ne stiče sa doktorskom titulom. Sa njom si se rodio ili nisi. Pomoći nema. Ali, dobra vest, ovaj je to rekao, međutim, od jutros... Masa srpskih akademika galami protiv njega, kažu to nije naš stav, recimo Matija Bečković, Vasilije Krestić, Kosta Čavoški, Smilja Ramov, ne znam se, naravno, niko nije rekao šta priča je čovjek. I oni su junački očutali. Pa nisu junački očutali. Nekoliko njih, ja sam čitao u novinama, su izjavili i u stvari svi ga brane. Kako on ima pravo na svoje mišljenje. I to mene zabrinjava i kažem, čekajte, prvo i prvo, da li ti ljudi vode računa šta znači snaga institucionalnog mesta? Ne vode. Da li oni znaju za to? Većinom znaju. Dakle, i oni kalkulišu sitno. Na kraju krajeva, ako on nije rekao mišljenje akademije, što ga oni ne kažu? Ko ih sprečava? Sad da se oni busaju u grudi i brane svog predsednika, ne može, i on sam sebe, ne može mene niko spreći, kažem svoje mišljenje. Alo, predsjedniče, ma nas tvoje mišljenje ne interesuje, to je tvoja privatna stvar. Ono bi me interesovalo da sam ja tvoj gost u kući. I uz kaficu pitam, šta ti kažeš, deder, reći ti meni, reći ću ja tebi. Kod nas je zavladao običaj, odavno, da ljudi kopaju i nogama, rukama i rukama da dođu na čelo uglednih i značajnih institucija, a kada dođu, i okliznu se verbalno, onda se vade na to da izlažu svoje mišljenje. Zašto ne izlaži mišljenje prvo te institucije? Zašto nije inicirao da se akademija izjasni? Možda nije mogao. Zašto ne kaže da nije mogao? Istina je da 90% članova Srpske akademije nauka misli kao on. Ali zašto nije izašla akademija sa tim stavom? Drugo, ako se ne varam, on je u prostoriji akademije dao tu izjavu, tako? A ne u svom stanu. Pred novinarima. Na ulici. Da. Pred novinarima. Na pitanje je odgovorio. Je li rekao u toj izjavi da je to njegovo mišljenje? Ne, to naknadno vjerujem. Da. Pa to je ono spašavanje, to se zove spašavanje ad hoc hipoteze, bla, bla. Dakle,
Ljudi uopšte ne shvataju. Ovi koji su ga branili također su se izbrukali. Profesor Dragoljub Živojinović, koji je rekao nije ovo više vreme Golog otoka, se šalju ljudi u zatvor. Za mišljenje. Profesor Kosta Čavoški slavni također. I svi ostali, zato što svi brane njegovo pravo na mišljenje. Ali ljudi shvatite elementarnu stvar. Znaju oni to, nego glume, pa oni foliraju ovu javnost. Kada si na mestu predsjednika bilo koje institucije, prvo si dužan da iznosiš stav te institucije. Tvoje lično pravo ide u drugi plan. Ako hoće tvoje lično pravo bude u prvom planu, pa podnesi ostavku što s kog vraga kandidatu. I celo života priča je lično. Možda ti je, da, možda ti je teško da dođeš do stava institucije. Možda ne možeš da okupiš, evo, na primjer, profesore na univerzitetu ili fakultetu, uglednike u akademiji, ali ko to onda tera da istečavaš sa ličnim mišljenjem? E sada, zašto je to moguće? Pa evo zašto je moguće. Pa i ovi koji su se izjasnili danas misle slično njemu. Jer da ne misle slično njemu, pa valjda bi se ogradili od tog mišljenja. Koji je birao za to mesto. A ne braniti mišljenje. Prvo i pre svega to nije mišljenje. U ovoj situaciji, pod firmom slobode mišljenja, mnogo antisrpskog posla je obavljeno u ovoj zemlji za ovih 25 godina. Ponekad mišljenje nije mišljenje, nego dejstvo, čin, ravan ili pomoći čoveku koji posrće, ono pružanje ruke ispod pazuha, ili udarac u leđa da padne brže. A ponekad, Boga mi, i udarac nože. I sada, u ovoj situaciji sa Kosovom, u kojoj se država nalazi, izlagati takozvano mišljenje, to nije nemar i površnost, lakomislenost, nego je to bezobrazluk. To je čist bezobrazluk. Ne voditi računa o težini reči koje se kaže sa vrha institucije, u koju nacija gleda, ne gleda samo nacije, nego i druge nacije. Zato Šiptari slave danas u nogu. Ja verujem da im je dao vetar u leđa. I za to takvozvano mišljenje, on je sada šiptarski nacionalni junak. I akademija je super na njihovoj strani. A ovi koji danas njega spašavaju od koga? Od predsjednika Tomislava Nikolića. On je uopšte o tome ne vodi računa. Dakle, mišljenje je moguće na naučnoj konferenciji kao različito od svih. Ali u politici to mora uvijek da se kontekstualizuje, da se odmerava težina, ukoliko si odgovoran. Ako si neodgovoran, onda će tebi biti stalo pomišljen po svaku cenu, ali to je infantilni stav. To je stav zdravog čoveka, kamo li umnog čoveka. I ovo jeste skandal. Pogotovo na pozadini višegodišnjeg ćutanja akademije. A nije prvi. Prvo je skandalozno samo ćutanje. Decenijsko ćutanje. Drugi skandal je, bio sa bivšim predsjednikom akademije, koji je radi osiguranja besmrtnosti u vidu mosta preko Ade, koji je gradila država, ućutkao celu akademiju. Sa čuvenom izjavom da se akademija ne bavi dnevnom politikom. Koji je tvrdio da se akademija bavi dnevnom politikom? Jer dnevna politika otimanje Kosova. Ne ove zašto dugo traje. Trivijalno je reći da je Kosovo u tuđim rukama. Pa to zna piljarica na pijaci. Za to ne mora budeš akademik. Jeli? Jer to lično mišljenje. Pa to svako zna. Ali, državnik, političar, profesor univerziteta, akademik, mora da vodi račun da je to oteto, pa je zato u tuđim rukama. Drugo, to nije moje da ja dajem. Šta to znači ja da dajem? Mora da se pita parlament, valjda za nešto. Dobro, ovo je naš parlament, kakav je, ni za šta nije. Nevolje je u tome što... Mi nemamo ni jedne institucionalne uporište više ljudi. Dakle, akademija nauka se izbrkala odavno, više puta, sa predsjednikom bivšim, onda je svanulo nešto nade sa novim predsjednikom, a posebna je bila bruka, i videlo se od te akademije hleba neće biti, kada je predsjednik države otišao u akademiju i tražio pomoć za pitanje Kosova. Šta su mu rekli?
E, to je bio bezobrazluk nad bezobraznucima. Da je došao kasno. I to je rekao čuveni pesnik Matija Bećković. Niko ne osporava njegovo pesništvo. Niko ne osporava stručnost profesora Kostića. Ali nije o tome reč. Nego je reč o tome, da li su ti ljudi u stanju, u okviru zadataka dana istorijskih, da na nivou nacionalnog dostojanstva kažu ono što je, čemu je mesto, ili da u posledici samo brukanja brukaju i tu ustanovu. Šta znači reći predsjedniku Republike da je došao kasno? Jel treba da dođe u vreme Berlinskog kongresa? Prizrenska liga radi preko 100 godina. Jel treba da dođe 45. kada je Tito zabranio se Srbi vrate na Kosovo? Uostalom, taj Tito je bio njihov počasni član već 54. godine. To nisu ukinuli. Imaju bravara za počasnog člana. Koje je njegovo postignuće? Uništavao je srpsku naciju. Titoizam je uništava danas. Titoizam je ruka iz Titovog groba, koja njih drži za vrat. Koja je njih vaspitavala. Pa Bože moj, zašto ne dati? Jer nije trenutak da se sad akademija... Pa kao će biti? A zašto se evo ne izjasne u Vojvodini? Evo, pravi je trenutak. Ajde, zašto se, jer sad trenutak se izjasne u Vojvodini? Nije kasno. Ne, reći će da je kasno. Pa kad je bio trenutak, pobog ljudi. Zašto ste niste izjasnili pre 10 godina? Dakle, mora se priznati, ono što sam ja i od više puta govorio, sve ovo posledice činjenice da Srbija nema elitu. Archibald Rice je lepo rekao, braća Srbije, čuvajte se sebe, a u tom okviru čuvajte se svoje inteligencije. Evo dokaza. Ja moram te pitati jedna stvar. Ako se neko ne slaže iz akademije, da li ušte shvata u čemu je problem? Jer ovo što, ovo je apologija, danas govori o ti ljudi izgleda da ne shvataju. Što nije tačno, znači sitno i bezobrazno kalkulišu. Baš dnevno politički. Nekome je potrebna sutra, pošto se približava izbori, redovna. Da bude redovni član, da bude izabran, neće nekom tamo da se zamera, pa ni predsjedniku. Nekom je treba ovo, nekom treba ono. Mišljamo se potpuno izgubili u sitnim svakodnevnim kalkulacijama. Mišljamo izgubili svaki ugled ako smo ga uopšte i imali, jer to je sve u stvari titoistička inteligencija. Ona je obrazovana prvo, operisana od patriotskog osjećanja, drugo, da prezire državu. Zato je mogao lako da izađe iskaz predsjedniku Republike, pa kasno si došao. Da. Jer oni državu vide kao tetkicu, koja ima zadatak da očisti kancelarije, isprazni piksle, provetri i na stolu ostavi pare. I da se gubi. Jer na kraju krajeva nas država izdržava. Sa grbače ovog naroda to skida. Šta se mene tiče, da li mene plaća država zahvaljujući američkom kreditu ili ne? Mene finansira ovaj narod. Takav osjećaj da se ničim ne uzvrati, što kaže njegov da iđe brata u svijet, da požali kada bi pomoga. Ova inteligencija, takozvana humanistička, ogrezla u surovosti prema svojoj državi i ovom narodu, nije u stanju ni da požali javno. Pa ni da izgovori rečenicu. Ovaj profesor medicine, on ne zna očigledno razliku između de jure i de facto. Čim kaže i de jure i de facto, Kosovo nije u našim rukama. De jure jeste lafe. Ne bi bilo svega ovoga. De jure, jeste, zato je sav cirkus i gužba. Da, da. Kada predsjednik države kao ti bude rekao ovo što si rekao, e onda će biti de jure njihovo. I to ne sme da se kaže. E to je bezobrazlog. Mene je sramota što pripadam srpskoj inteligenciji. Koliko su ogrezli u beščašću. Svi oni to znaju. Ne, ali pa niko neće da kaže. Nema ni jednog, ni sa univerziteta, ni za kojim kaže. Sada povodom da je rekao. Ma ne smemo da priznamo, bre. Mi smo nemoćni da ga vratimo, oružje. Nema šanse da ga vratimo diplomatijom. A ko mene može natrat priznamo? Dakle, nema ljudi, sledeći 100 godina, ja bi doneo zakon. Po kome bi kažnjavao one koji tako govore? Ja tu malo čas pričam. Tu nema priče. Da. A zašto? Pogledajte kako svi u drugim zemljama prolaze koji slično govore. Zamislite da neko kaže u Hrvatskoj, pa nema smisla da uzimamo prevleku Crnogorcima, ona je njihova. Ili Istru, neka damo Italijanima. Pa taj ne bi stigao kući, bio bi polomljen. Tako je. Pa makar bio akademik. Pa
To je činjenica. Može sad neko kuk, ja, surovost ovo, ono, to je činjenica. Dobro, profesore, ti si blizu, visoko si se popeo u toj hijerarhiji naše inteligencije, verovatno znaš, ja ne znam. Kakve privilegije donosi biti akademik? Pretpostavljam, postoji neki akademski dodatak, ali ne mogu ja verujem da ljudi stražnicu daju samo za akademski dodatak. Mora biti da tu postoji nešto krupnije. Ne mogu da uđem u njihove motive, ne može on da bude milioner tu. Ne može... Nema šansi, naravno. Pa nema šansi. Samo zvanje, šta znači za poštenog čovjeka? Mislim, znaš, ono, odreći ćeš se zvanja da bi sačuo svoj obraz ako je to u pitanju. Nije, znaš, nismo se rodili sa zvanjem. Nema obraza, nema. Zato što obraz u akademskim krugovima, pošteno rečeno i javno rečeno, većina ljudi obraz izgubi dok dođe do vrha. Zato što je u ovoj zemlji se sve radi na bazi folirancije, ja tebi, ti meni i tako dalje, uz uzajamna zaduživanja. Vrlo mali broj je onih koji to sve prođu, rečeno onako uslovno čisto, po zakonu, da se nikome ne zadužuju, da nikom ne moraju da služe. Ja sam srećnik, ja spadam u tu malu grupu. Ali baš zato sam video i na svojoj koži. Kad je reč o primjeru unapređenjima, mana ti ako ispunjavaš sve uslove. Zašto? Pa mi ne možemo ništa da dodamo i da te zadužimo. Da bi nam vratio sutra? Pa da bi vraćao sljedećih 10-20 godina koliko treba. Da vodiš u kafanu na ručkove, da nosiš burek i tako dalje. Uvek ima prilike da se burek nosi, jer uvek iznad popa ima pop. Na kraju krajeva, evo, uzimimo akademiju. Prvo da postaneš dopisni član. Moraš nekom da služiš, pa da budeš redovan, a onda posle toga očekuješ predsjednik ili potpredsjednik akademije. Uvijek moraš nekom da služiš. Nema čistog ulaska u te institucije. Prvo zbog toga, što ja ne znam zašto se i kako svugde zapatio taj kriterijum, ali Srbin, osvedočeno, manifestno, deklarisan i patriota, nema ulaz. Nema ulaz na strateške pozicije. Neka dođe ovde, neka se javi kogod hoće da me opovrgne. Gde su oni na univerzitetu, na fakultetima? Fakultet političkih nauka je mala škola NATO demokratije. Ima tamo patriota. Ali su u ćošku. Filozofski fakultet. Pa to je bruka danas. Kažu da su... Filozofski fakultet je bruka. Vrlo moderni. Što se tiče i profesora i studenta. Studenti političkog fakulteta spašavaju obraz beogradskih studenta. Svojim pobunama poslednjih godina. Na pravnom, ajde kažemo takođe. Pa malo posle pobune. Gde su studenti filozofskog fakulteta? Ko su profesori na filozofskom fakultetu? Pa sve samo anti-Srbije. Pa to je moda tamo. Šta oni predaju studenti? Pa to niko ne zna. Ali kad vidimo u javnosti, kad izađe i kad nešto progovori, onda možemo pretpostaviti. Dakle, zašto nema širokih reakcija? Pa 99% njih misli isto što profesor Kostić. Ne ono što je on rekao, nego u nastavku misli, ma to treba ostaviti. Pa deda Mićun je pri 30 godina govorio da je Kosovo izgubljeno. Ja sam svedok. Ne samo on. Ne samo on. Perjanice dosta su to govorili pre 30 godina, ljudi. Da. I sad očekuju nešto. Naravno, narod to nije znao. Šta možeš da očekuješ od onih koji su pre 30 godina govorili? E sad, pokriće su imali u tome što socijalistička vlast nije radila ništa. Imali su pokriće. Ali, na kraju krajeva, došli su i oni, eto, pre 15 godina. Zašto su progutali žabu odmah na početku? Ovo je Goran Svilanović posvjedočio u jednom programu pred 2-3 godine. Kada su došli na vlast 5. oktobra i zaseli u sali vlade, dobili su papir od prijatelja američkih sa listom zahteva koje mora da se ispune, puna stranica A4 formata, na tačka 1 je bilo priznanje Kosova. Zašto su ćutali 15 godina? Zašto su učestvovali u lakrdiji od pregovora? To su je lakrdije bile ti pregovori. Jer na kraju kraja mi sve pregovore izgubismo. Sad će da nas uvuku pregovore oko Vojvodine, izgubit ćemo. Sve pregovore koje uđemo gubimo. A zašto gubimo? Pa neće niko kožu na šiljak da stavi da se žrtvuje za Srbiju. Uopšte dolazi na političku poziciju samo zbog svog sitnog interesa. Da bude poznat. Da se slika.
Ja vam tvrdim, od 10 današnjih političara na sceni, 9 bi otišlo u reality show da je pozovu. Samo da bude na televizoru. Kako su to ništa ni na TV? Ja, ne, e, ali ajde, batalimo sada to, nego, znači, država koja ima i onako sumnjivu vlast, koja nema korektiv, ma kad pustite opoziciju, nakon kraja opoziciju ni nema, nego korektiv čini elita. Nema toga. Nego elita u stvari pomaže da država što brže propadne. Kakvu radost očekuje na kraju? Generalno ponašanje naše humanističke inteligencije, koju u većini čine ljudi koji su bežali od egzaktnih predmeta, a na zgražavanje pametnih inženjera, matematičara i ostalih koji su po strani, je politika neka nama crkne krava. Što pre? Šta su uradili za ovih 15 godina? Prvo je 5. oktobra i svih 90. su se brukali što su bili s opozicijom. To je bilo bruka. To je skan. U istoriji će biti zapažene ne samo po ratovima 90. godine, nego po neviđenom skandalu srpske inteligencije. Što je progutala također, da, som na bučku. Ulovili su inteligenciju kao soma na bučku, da brblja protiv Slobe Miloševića, pošto su napravili stranke takve političke amateri, da bi opravdali svoju nesposobnost, brbljali su da je totalitarni režim, ne mogu da žive od totalitarizma. Došli su na vlast. Šta su uradili? Uveli zemlju u totalnu nesreću. Mnogi od njih su se osvestili, sramota ih je da priznaju da su učestvovali u toj da krvi. Neće ni da govore. Boli ih to, pa naravno. A ko te tera da ulaziš? Šta je to bilo tako neodoljivo? Posle bombardovanja i posle one kampanje protiv nas. Da ti ulaziš pod američkim okriljem u tobožnju revoluciju, pa toga leba nije moglo da bude. Pa to se znalo. Ko nije znao, to je njegov problem. E sad, onaj tradicionalni antisrpski sindrom, koji je sve vreme socijalizma delovao. I vreme socijalizma nije mogao patriota se zaposliti. Oni što su ušli na filozofski fakultet, na katedru za istoriju, bili su pljuvani godinom. I pljuvani su i dan danas. Dakle, taj sindrom samo se nastavio jer su uzeli pozicije. Naročito iz onog tabora koje je Milošević uklonio sa političke scene. Znači, gubitnici osme sedmice, koji su listom antisrbi. I u toj ekipi je Filip David, koji je na ovoj listi danas, i mnogi drugi, koji inače se ne skidaju sa televizija, njih zovu s njima prave intervjue i sluđuju nas ostale. Kaže, pa čekaj, šta je sada? Da bi ja došao na RTS, ja moram da pljujem po narodu. Ja moram da reklamiram ocepljenje Kosova i ocepljenje Vojvodine. Unapred. I onda će me pozvati Oliver Jovičić. Da me pita, zašto tako mislite? A pre toga me neće zvati niko. Ne mene, nego desetine nas. I onda kaže, javni servis građana Srbije. Pa mi smo građani također, to nije moje. I hoće meni da naplati pretplatu 500 dinara i uopšte ne gledam RTS. Nemam, pa nemam šta da vidim. Zabranio ti lekar. A imam lekare u kući. Ja sam iz lekarske familije i vode računa o meni, kad ne smiješ to da gledaš. Dakle, i nema nikakvog čuda. Čudo bi bilo posle ovih godina bruke da smo mi čuli stav akademije prekiča. Da kažu, zahtevamo od države da prekinu pregovore. I nema govora. Kako priznanje Kosova, kako gluposti? Prekidaj. Onaj koji ima dostojanstva, taj će da rizikuje i da nema krov na glavom i da bude gladan. Ko nema, njega ćeš sa parčetom hleba, od njega će s parčetom hleba napraviti verno psa. I tu nema priče. Naša inteligencija tera nas da budemo verni psi Evropske unije i Amerike. A to osnovni uslov je već postignut. Odavno su nam bratanca postavili toliko nisko da samo četvoronoške u Evropsku uniju možemo da uđemo. A ja tvrdim javno danas, mada sam to rekao odavno, danas pogotovo, jer potpuno promenjena situacija u svetu. Samo ludak može trčati u Evropsku uniju. To će nas tek skupo koštati. Ali nisu Srbi ono što su nekad bili. Preživjeli su i socijalizam, ali ovo možda i neće. Jer smo toliko razbijeni, mi nemamo na što se osloniti. Mi nemamo nijedno uporište, ljudi. Mi smo u stvari potencijalno stado.
raskorenjenih, bezimenih, pored evropskih brzih puteva i autopruga, jer evo Evropa nam gradi puteve i pruge, pa pravi put, kako ono beže, Beograd, Tirana, Niš, Tirana. Šta će nama put Niš, Tirana? Pa zato što gradi Evropa. E, mi ćemo biti sluđeno stado pored puteva. Kome će bacati ovako koske? Evo, a koga će još naseliti na ovaj nešto rem? Bog sveti za. Profesore, Nedić je za vreme rata, jer kad je izdavao uredbe ili direktive, uvek počinjao rečima po naredbi okupacionih vlasti. Zašto ovi danas naši nemaju hrabrosti da kažu po naredbi okupacionih vlasti? Zašto simuliraju moć? E pa zato što je kompletna politika... Nije to onaj okupator? Pa politika kažu da je ono što ne možemo da izgovorimo i toga ima u politici, ali i tu postoje gradacije. Politika je pre 70-80 godina bila mnogo iskrenija nego danas. Ljudi su bili manje pokvareni nego danas. Prag je bio mnogo viši nego danas, za sve. Pa i prag izdržljivosti i sve ostalo. I Nedić se očigledno time čuvao i pred istorijom i pred savremenicima. On kaže, po nalogu okupacijom vlasti to, to i to. Ovi glume, zato ja kažem, ko da ukine reality show program, kada je reality imamo u politici, reality imamo u našem akademskom životu. Svi glume, i svi, zato je to folirancija. Moma Kapor, foliranti, njegov roman iz 70. godina. Ovde svako karijeru pravi na foliranciji. I kad se pojavi neko ko tako neće, onda je on redak zver, koga treba izbaciti iz društva, ako je potrebno kroz prozor. Dakle, glumimo samostalnost. Mi vodimo neku politiku. Kako mi da kažemo po nalogu okupacijne vlasti? Na kraju kraja, pa nema okupacijne vlasti, mi smo prijatelje. Oni sede u ambasadama zapadnim, čekaju Devenport i ostala bagra špijunska. Oni čekaju da im ovi sami dođu, da im izreferišu ono što neće da čuju. Obično im kažu, nemoj preterivati, nije potrebno to. Smanji malo. Ovo je dovoljno. A pred kamere, svi glume neku samostalnost, neke veličine, ovo, ono. Ovaj ti koji kažu da ćemo propasti ako ne odemo u Evropsku uniju. Ja tu joj govorim. Čekajte, 25 godina slušamo isti krug, koji je kasnije se eksponirao preko Demokratske stranke. Znamo da su to bili gubitnici osme sednice. Odatle to oni dolaze najviše. Potrebna je drugčija politika. E, to je ta politika. Pokazalo se da je to ta politika, drugčija od slobine. Kapitulacija totalna. Sve daj što traže. Drugo, kao toliko volite tu Evropu, zašto ničim niste dokazali da ste Evropa? Zašto svojim delima, ajde da kaže svojim delima. Šta se baviš politikom politikanski iz ne znam kakvog kabineta i konfora, da se ne prehladiš, jel? A kamo li da odeš malo 100 km od Beograda i nama soliš pamet? Da vidimo kakva ti je naučna karijera. Šta si ti uradio u životu? Ko si ti uopšte? Da bi mi slušali tvoje mišlje. Ozbiljan, skroman čovjek će reći, čekaj, da li ovi ljudi predavno ušto će čuju moje mišlje? E, to je zloupotreba institucije. Je to profesor Kostić ovde u kliničkom centru je to rekao, možda niko ne bi mi napisao. To govore, pa to govore na fakultetu i akademiji svaki po 100 puta, ne. Nego kad uzmeš na pleća funkciju, nema, privatno mišljenje postaje institucionalno mišljenje. Evo primjera. Bill Clinton je poznati švaler, to se zna, je li tako? Bila ona afera koja je 95. 6. Kad ga je Clinton ga uhvatila u švaleraciji i sad krenula ona frka u javnosti, te hoće li ga mu tražiti ostavu ili neće, i izađu novinari, televizije na ulicu, da pitaju građane u Vašingtonu i pokaže se da vojni Amerikanci nemaju ni truna građanske svesti. I da su i oni opcoizovani, sluđeni medijima, ko zna kako, i sistemom vaspitanja, obrazovanja. Zašto nemaju truna građanske svesti? Zato što su njih 90% rezonovali ovako. Pa nije Clinton predsjednik, nije jedini koji vara svoju ženu. Druga tačka. Pa to radi većina Amerikanaca. Treće. Većina tih Amerikanaca ide u javnu kuću. Četvrto, njih niko ne ganja. To je njihova privatna stvar. Pa i naš predsjednik je čovek, zaključak. I on je čovek. Pa dobro, šta se pravi sad prkao toga? Ti američki građani rezaju kod naše današnje akademici koji su danas reagovali. I uopšte ne shvataju da je problem.
da su se setili Rooseveltovog slučaja novinara i da su im rekli, onda bi shvatili. A to je, i Roosevelt je bio švaler. A nikad se nije švaler su bele kući. Nego su mu napravili posebnu baraku da se sastavio sa hollywoodskim glumicama u dvorištu bele kuće, ali 300 metara u bašti, dalje. Kaže, ostavio je njegov adjutant memorski zapis. Kaže, tamo posle 9 sati uveče odlazio, ženi javljao da će ostati zauzet celu noć. Kaže, toliko je terao ona svoja kolica kao invalid, da je on trčao za njim. Da stigne. Da ga dame ne čekaju. Kapiram. Dakle, tad nije bilo na struju kolica. Skandal je u tome što je Bill Clinton privatnu stvar obavljao u instituciji, u ovalnoj sobi. Predsednik institucija pre svega, pa tek onda pojedinac ličnost. E to je skandal i to je prekršaj. Jer to je mesto svih građana koje je on zloupotrebio u lične svrhe. Da je on otišao u javnu kuću, to bi, dobro, to bi bio događaj, eto ono, neki paparace da ga uhvati, pa kaže, evo predsjednik u javne kući. Ali tada bi, bi jače delovao argument, pa dobro, na kraju krajeva, van radnog vremena, no, otišao je tamo da svi idu, nije zloupotrebio položaj, uredno je platio, na primjer. E, tako je i ovo. Ovdje nikako ljudi da shvate, ne može lično mišljenje da ima primat nikada. Prvo ti daj caru, carevo je Bogu Božije, pa ono što preostane tebi. A to znači obavi ti posao zbog koga smo i mi tebe tu postavili. Jesi ti predsjednik Republike. Daj ti nama stav predsjednika Republike. Ma ne interesuje me kako se ti zoveš i šta ti lično misliš. Daj ostavku, pa ima i privatno mišljenje. Predsjednik mora da kaže ono što je predsjednik rekao, ne, ovo da niko ne zna se ponaša, ljudi, shodno svojoj funkciji, što je posledica humanističkog, marksističkog obrazovanja. Zorana Mihajlović kaže, svako ima pravo na svoje mišljenje. Pa koliko tvrdi da nema? Ma imaš dužnost, svi zaboravljaju dužnosti. Naš predsjednik kaže, ako bi Kosovo bilo ozlude, izbio bi građanski rat u Srbiji. Da neće možda potrese Engleze tom izjavom. To nije izjava predsjednika Republike. Nego, pošto nam je Kosovo oduzeto, nećemo ni da razgovaramo, nećemo ih priznati. A ako nas uslovljavate da pregovaramo da bi mi ušli u vaše društvo, pa dobro je da smo izgubili mnogo vremena, ali ne možemo tako. Nećemo. Zdravo. Kad osete tvrdo, popustili bi. Naš premijer kaže, ja neću da rizikujem prijateljstvo s Nemačkom, preću da dam ostavku. Umjesto da kaže, pa čekaj, on lično, ja ću pre dati ostavku nego što ću uopšte pristati na razgovore o priznavanju Kosova. To možda si ti prijatelj s Angelom Merkel, ali kako su Nemci nama prijatelji? Ajde da objasnimo čoveku s ulice, kako je to prijateljstvo Nemaca koji nam Kosovo otimaju de jure, pošto su ga Amerikanci ovde oteli de facto. I da niko neće reč da kaže, pravu reč, to govori da smo mi u krizi čije dubine uopšte nismo svesni. Toga se ja plašim. Htio sam te pitati još, ajde pročitaj mi par poruka koje su stigle. Mila kaže, napisak jednom ovo, ali evo moram ponovo, mišljenje našeg akademika je da oprosti poštovani profesor kao dupe, jer ga svi imaju. Tačno, mišljenje dobro kaže, ko dupe. To je američka, samo da kažemo radi slušalost, to je američka izreka, oni imaju vrlo često ekonomične izreke, koje dovoljno govore, ovo neko bi rekao da je malo priprosta, ali to je tačno. I to je vezano za pitanje, ma ko sam ja da izlažem mišljenje? Dakle, a zašto? Pa ono je kao zadnjica, svakoga ima. Svako zdravorazumski ima mišljenje. E sad, a ako sam poznata ličnost, na čelu ugledne ustanove, red je prvo da kaže, čekaj, šta sam ja kao predsjednik te ustanove uradio? Da se ustanove izjasni. Što ja da istrčavam sa svojim mišljenjem. To znači da sam ja značajniji od institucije. E, malo morgen, to ne može. To ne može. Šta god da sam rekao pod firmom svog mišljenja, kao predsjednik institucije, to ne može. Da ovde se ne radi uopšte o sadržaju. Radi se o postupku. A da ne govorim sa što je sadržaj trivijalan i što je drugi deo značajan. Da ga predamo dostojanstveno. A kako to izgleda? Ajde neka nam predloži kako to izgleda. Da vidimo kako izgleda. To ne dolazi u obzir, ali da vidimo šta znači dostojanstvena predaja. Kada ti ja nešto otmem, jer to znači to?
ili uselim ti se u kući, kaže ova soba je moja, a ti kažeš, vidiš, ja ću sad to dostojanstveno tebi da predam. Evo, predao sam. Ali dostojanstveno. Kaže, hvala ti, ja sad izađu napad. Da, to je nonsens to što on priča. Čekaj je. Dakle, o tome je reč. Ne smemo da istrčavamo svojim mišljenjem. Mi imamo pravo i obavezu da držimo svoje mišljenje kao profesionalci u svojoj struci. Kad njega neko pita za Alzheimera, on mora da kaže mišljenje kao stručnjak. I to je on imenom i prezimenom. I više nije bitno da je predsjednik akademije, da. Ne, nego je on stručnjak, osvedočan. Međutim, oni su svi zaboravili, nisu oni akademici samo zato što su stručnjaci vrhunski i postigli vrhunske rezultate u nauci, nego zato što se od njih očekuje da budu moralna savest ove države. Zato što se od njih očekuje da misle na opšte dobro i na interes države, a ne svoj interes. A onda se vratimo na ono pitanje, a šta imaju oni od toga što su u akademiji? Ajde, imaju malo više prisustva u javnosti, kad hoće, ja pretpostavljam, svak može da intervju novinu. Akademski dodatak, to je neki valjda 50 do 70 hiljada. Ne verujem da je to motiv. Međutim, naša inteligencija je takvog kvaliteta da je u stanju da se odrekne i principa zbog akademskog dodatka od 50 hiljada. Pod uslovom da je principe uopšte imala. Kaže, Jugalinjo, pozdravljate, kaže tvom uvaženom i cenjenom gostu koji je jedan od najvećih profesora u zemlji, milina je slušati ga, pozdrav još jednom. Srđan kaže, veliki pozdrav za profesora Brdara, zadovoljstvo ga je slušati, zamislite samo da je Jovan Žujo iz 1915. godine izjavio da je Srbija izgubljena, šta je bilo sa njim. Verovatno bi ga posjetio Apis sa svojom bratijom. Da, sad je moglo i ovako i onako, jela i pomačina. Kod nas ovaj, taj intelektualni sloj koji paradira od ranih 90. godina, koji bi je jugoslovenski, kad je nestala Jugoslavija, sve vreme se svete antisrpstvom, što Jugoslavije nema. Oni su izgradili tu ideologiju da vam posla rat na kraju 20. godina. Truba. Barbarstvo. To implicira, znači podrazumeva da smo mi kao neka izuzetna, mi smo neke izuzetne generacije, prvo daleko pametnije od prethodnih, jer oni su bili glupi pa su ratovali, bili primitivni pa su ratovali. Uostalom, kod nas su se neki proslavili budalaštinama da je do rata došlo zbog prevlasti ruralnog elementa. Znači, seljak hoće da se bije, građani neće, jel? I a dok mi smo prosvećeni, mi nećemo da ratujemo. Jel? Jedino nisu objasnili koji su nas to seljoberi bombardovali 99. Kad seljoberi samo bombarduju. I kako to sve stoji, s obzirom da je Amerika vodila sve ratove i začinjala sve ratove, pa i ovaj kod nas. Kontra Europe 90. godine da bi opravdala postojanje NATO pakta u Europi. Da iz Europe ne izađe, pa se pada Varšavskog ugovora. Taj deo naše inteligencije, to je stado glupaka. Evo ja to javno kažem. To je stado glupaka. Ništa nikad nisu razumeli. A nikada nisu ih hteli u svojoj aroganciji i bezobrazluku. I te svoje gluposti nama su solili pamet. Ovakim floskulama. Ti si primitivac, ti bi ratom. Svi bi oni rekli na ovo što je pričao. Aha, ti bi, znači, da okrenemo leđe Evropskoj uniji, da crkavamo od gladi suta, ti bi ratovao, pa da, normalno, pa da, dinarac, nisi dolarac, nego si dinarac, i tako dalje, i te budalaštine, zaboravljajući da oni satiru dostojanstvo i samopoštovanje ovog naroda, to je nedopustivo, svojim takozvanim mišljenjem. E, Lafe, pa ne može tako. To ti radi sa sobom. Pa ako hoćeš, otvori javnu kuću gde ćeš se javno prostituisati, a nemoj se moralno prostituisati, krijući se iz institucija i titula i uvlačeći i nas da radimo to zajedno s tobom. Na to nemaš pravo. I zato to nije mišljenje. A to što oni ne shvataju, to je njihov problem. To samo gde žali Bože koga smo mi navukli na univerzitete i u kulturne institucije. Kaže, odakle tolika mržnja prema svojoj državi i svom narodu? Pa pre svega ne vidi taj narod kao svoj. Pa pre svega oni vide to kao neko stado. Kako nas gledaju i Englezi i Amerikanci. Pa koliko treba da izbombarduju. On gleda u stvari očima tuđina na sopstveni narod. Pa da. I to proglašava za svoj pobog.
Profesore, htio sam jednu vrlo važnu stvar, te pitam vas, sad nemamo mnogo vremena, bliže se vesti, imamo sad vesti na sat vremena, pa imamo otprilike 5 minuta, pa ću pročitam ova pitanja koje su stigle, zapravo i ove komentare, ali jedno vrlo važno pitanje, ako ga ja zaboravim, pošto sam u posljednje vreme postao sklon zaboravljanju, a u vezi je sa ovim poraženim na 8. sednici. Pa ću sad reći pitanja, odgovor u drugom delu emisije, zbog čega. Njima je Tito indirektno pribavio oreol velikih Srba, jer ih je poškartirao tamo početkom 70-ih, Latinku, Nikeziću, ispadoše oni strašni Srbi, znaš, a u stvari su sve, nije ih on zbog toga posklanjao, znao je on kakvi su, nego ti si taman toliko, neću me shvatiti pogrešno, taman si toliko stariji da si kao student gledao te stvari, ja sam to gledao kao đak, nisam razumeo, a ti si bio malo bliži tom vremenu, pa bi mnogo hteo da mi to prokomentarišeš i zbog mene lično. Profesora Brdara, kaže Nenad, uvek rado sluša Neša, kaže, i hvala mu što je takav, kakav je, još jedan put sve pohvale. Nikola kaže, dobro, kaže, i danas je tako, ako ne i gore, Tito je živ, iako je mrtav, i to kod nas Srba, kojima je sva zla uradio, koja su mu pala na pamet. Nisam siguran da je kadriranje bolje u Hrvatskoj i Crnoj Gori, i to je teško nasljeđe. Dobar dan i srećan rad, zadovoljstvo je slušati dva velika čovjeka, što je sjes obojica, smo preko 190. Lepo je znati da postoje ljudi kojima je obraz iznad svega. Ljilja te pozdravlja, kaže, hvala što si ga pozvao. Vrum kaže, veliki pozdrav stvarnom od istinskom profesoru, jednom od retkih srpskih intelektualaca, takvi bi po mom skromnom mišljenju trebali da budu. I tebi, Milane, sad mi je jasna dijagnoza ovog Kostića. On je doktor neurolog, to inače objašnjava cijelu stvar i tako dalje, dobro, dalje ne čitam. Bobi kaže, dakle, Milanče, dobro, Clinton kaže i Nikolić, nema razlike, obavljaju svoje funkcije u državnim institucijama. Srbi su preživjeli socijalizam, kaže Kvedinka, navodi tvoje reči, profesor, njim je bilo teško da ga preživim, kapitalizam je veći izazov, a govorim o autentičnim oblicima oba na našem prostoru, ne o teorijskim. A vama pitate, da li je tebi teže bilo preživjeti socijalizam ili ovo? Ovo teže, zato što smo socijalizam već pa da preživali, a ovo preživljavamo, pa zato izgleda teže. Lako je sad nad svojom nekadašnjom mukom nadmoćem biti. Da. Ajmo na pauzicu da ti pustiš vesti, pa se vraćamo za 10 minuta. Vraćamo se u Dnev Srbije, moj i vaš današnji gost, profesor dr. Milan Brdar. Milane, ono pitanje iz prethodnog sata, kako su Latinka, Perović, Nikezić i ovi zadobili oreol boraca za srpsku stvar? Oni nisu mogli porasti u onom sistemu, a biti borci za srpsku stvar po definiciji. Apsolutno. Ma nema govora, nego... Samo da kažem, pošto je emisija Gnev Srbije bila i malo gneva u ovom prethodnom satu, što je logično i opravdano. Mislim, moramo da budemo i malo gnevni, jer smo živi ljudi. Šta da je Buda danas Srbin, drao bi se na ove, pa to je normalno. Dakle, ovako. Tito je morao da nađe protiv težu u Srbiji i u Beogradu, zato što je klepio po glavi Ustaše, odnosno hrvatski maspok. Pošto je on to tamo učutkao. Pa Dapčevićku, ja. Privremeno, naravno, jer i on je bio privremeno već tada. I ovi su znali tamo, pa dobro, on će da ode, a mi ćemo nastaviti. Onda je morao da nađe protiv težu, jer je sve bilo u simetriju, da je njegovoj SFRJ, jel? Tako da je pripadnik jugoslovenske vojske u otačbini mogao da bude, u stvari, Ustaša s kokardom. Zbog te simetrije i jednakosti, jel? Pa i ovaj klao kao i onaj. Samo što je ono Hrvat Ustaša koji kraje Srbina, a ovo je Srbin koji kraje kolje Srbina. I te filmove bi trebalo sve ostaviti u muzeju bez čašća. Te partizanske filmove koje su snimili, koji su čista antisrpska propaganda. A ovi danas antisrbi na sceni su se vaspitavali na tim filmovima. No, dakle, Tito traži protivtežu. I naravno nalazi protivtežu u rukovodstvu tadašnjem u Srbiji, koje ni za što nije bilo. To su bile slugeranje Titove, kako kaže ono, srpski liberali, jel? Liberali, da. Naša kao, navodno, srpske liberale, jer, pa logično je, zato što je komunistička ideologija kao dva ljuta neprijatelja, ima liberalizam, naravno, i nacionalizam. Dežurni neprijatelj je bio srpski nacionalizam, jer je bio nacionalizam najvećeg naroda, pa je bio najopasniji, tako se govorilo, jel? E onda kad je 71. ustao hrvatski nacionalizam otvoreno, morao je da ih uguši privremeno, kažem privremeno jer nisu nešto mnogo stradavali, nije tu bilo nešto čorki i ono zatvaranja.
A po svaku cenu je morao da nađe borbu protiv težu i našao u takozvanim srpskim liberalima. Sad kad to neko čita, kaže, aha, pa ti srpski liberali se borili za slobode. Upravo to, za srpstvo. Pa oni, i to je sada, eto, neka sila zla presekla. Sad neko prvi put čuje od mene, znači, a u Tito je to, znači, preseko. E sad, naravno, poznih 60-ih godina, pa tu već 65-6, primećen je bio trend otopljavanja, što je narod mogao da zapazi po serijama Lole Đukića. Jer je bilo kritike pojava u preduzeću u njegovim serijama, što je bila velika stvar za ono vreme. Međutim, to nije dugo trajalo i drugovi su oko Tita radi predostrožnosti morali da trče pred rudu, da ih on ne bi prozvao. Kako to vi niste zamijetili? Ono što ja vidim da ovo... Nekom stara i to. Ovo su negativne tendencije, neprijatelj nikad ne spava i tako dalje. Pa su počeli da izražavaju nezadovoljstvo prema tim televizijskim emisijama, onda kulturnoj produkciji uopšte u Beogradu, koji u stvari bio jedini slobodan centar onoliko koliko je to bilo moguće uopšte u SFRJ. To je tačno. E, na konto toga, što jeste bilo tih sloboda, i to što je, naravno, što je inteligencija bila i mnogo, mnogo više motivisana da brani čast tada nego danas, svoju čast, i insistiralo je na tim slobodama i to koristilo, i to je onda moglo da bude kao podloga, eto, postoje neki srpski liberali, jer kako to uopšte može se događa ako ne je aminovano od strane republičke vlasti. Međutim, naravno, to nisu bili nikakvi liberali, zato što, eto, Latinka Perović se proslavila, na primjer, spaljivanjem knjiga. Ona je 72. godine naredila spaljivanje knjiga. To ovi oko nje ćute i kriju. A kako, sa čime to može da se poveže? Pa eto, i Hrvati su spalili pre par godina 3 miliona knjiga iz svih svojih biblioteka i stresi na ćirilici. A dotična partijska aktivistkinja Titova sluškinja Latinka Perović reč nije rekla. A kako da kaže? Kad bi prozvali nju. Pa ti si spaljivala u sred Beograda. Naravno nije ona ložila, ali je potpisala naredbu, valjda, neku, jel? Mada kod komunista mnogo stvari bilo... Na namigivanje. Na namigivanje bez ostavljanja tragova. No, poenta je u tome da je progonom srpskih liberala sledeća politička ekipa koja je nominalno rukovodila Srbijom bila satrana u Miširu. I to je bilo do Titove smrti i posle. To je ta politička potpuno beznačajna ekipa koja se plašila da potegne bilo koje značajno pitanje za Srbiju, o čemu ima svedočanstvo. Recimo Draža Marković, koji je bio tada poslednjih prva batina u Srbiji, poznat po jagnjećim brigadama, u svojim memoarima kaže, to je bar iskren, pa kaže ovako, morali bi kod Tita da pokrenemo pitanje Kosova. To je mnogo osetljivo pitanje. Zašto osetljivo pitanje? Osetljivo je zbog njegove pozicije. Njega lično. Ako po mene. Da je osetljivo pitanje, videli smo i 2000, koje ono, treće godine. Kad je Zoran Đinđić pokrenuo kosovsko pitanje, pa izgubio glavu. Jer je to uradio prevremeno. A kod Tita je 69. godine bio rizik da se izgubi pozicija ako se potegne pitanje Kosova, a on nije planirao da ga stavlja na dnevni red. I Draža Marković piše iskreno, to je mnogo osetljivo pitanje. To na nekoliko mesta. Trebalo bi, morali bismo, trebalo bi, a nikako, očigledno, čim ponavlja, nikako da se to stavlja. Da, prođeš li dva mandata i on ne postavi to pitanje. Pa da. Tako da, eto, to je, znači... A reci mi, misliš li ti sad ovako iz ove pameti? U ono vreme izgledalo svi oni drhte od Tita, Tito ih zove, po ceo dan razgovara s njima telefonom i tako dalje. Meni danas izgleda verovatnije da svakako je ponešto i tražio, ali imam utisak da su oni njemu pogađali misli i prednosti. Pa to je obaveza potčinjenog u totalitarnom i autoritarnom režimu. Obaveza je potčinjenog da anticipira šta će reći gazda, šta gazda misli, znači da predvidi njegove misli, da se shodno tome ponaša, ne bi li pridobio njegove simpatije, jer šta je logično, zar nije logično da simpatišem ako sam totalitarista prema svima vama i sad se neko ponaša onako, vidim da mi predviđa poteze. S jedne strane ću da ga pomazim po glavi i da ga pohvalim,
javno, a tajno ću mu spremiti omču oko vrata, jer očigledno je talentovan i šta može on meni da spremi omču, pošto mi predviđa potezu. Dakle, zato je taj tip vlasti potpuno nesiguran. Što si više, u teoriji socijalizma nisu uopšte na to obraćali pažnju. Dakle, što si bliže prvom čovjeku vlasti, prvom čovjeku partije, ti si u većoj opasnosti. Najbezbedniji u socijalizmu je bio običan svet. Koji je imao radno mesto, radi je u fabrici, bilo gde drugo, nema veze fabrika škola, on svoj posao obavljao i živao na miru u stvari. Da, nije se petljao u politiku. I ako je mogao da ne bude u toj partiji, ako je morao bio, pa ono je trpeo te partijske sastanke. Slave su pretvorili u partizanske praznike, dođe funkcioner, šta je ovo, zna onda je slava. Ništa, druže, taj i taj. Partizanska slava, brate. Evo, Srem je bio pun partizanskih slava. Evo. Ali kako se funkcioner penje sve više, dobija sve više mikrofona u kući za presluškivanje. Pa Titova sve ekipe prisluškivale i Rankovića, njega optužio za presluškivanje. To je onako ono bezobrazno. Branda Crnčević jednom rekao, ingeniozno kaže, pa da je Ranković stvarno prisluškio Tita, znao bi šta mu se sprema. Jasno, jasno, brate. Dakle, tako da su najviše ugroženi ljudi bili iz politbiroa centralnog komiteta, jer njih gleda svaki dan i naravno mora, dužan je da čita njihove, oni predviđaju njegove poteze, a on čita njihove. Jer svaki samovoljni vladar koji institucionalno nije osiguran, dakle, mora da se osloni na sopstvenu lukavstvo i pamet da bi predupredio one koji mu rade u glavi. A komu radi u glavi? Svi, brate, kako ko? Naročito oni koji mu se dodvoravaju. A svi moraju da se dodvoravaju. Svi mu rade u glavi, samo neki još nisu otkriveni. I onda povremeno pusti balon kao što je pustio, recimo, 65. godine da će da se povuče. Jao, kad ih izazvo. To su socijalistički funkcioneri radili da vidi ko će da se istrči pa da mu skine. I kao, evo drug Tito je rabio povlače. Ne, druže, Tito, nemoj. A on izađu, kaže, osjećam se, još uvijek zdravi bit, ali ja ću nastaviti. A već je zapisao neka imena. Da, da, da. Jer u totalitarizmu, to je, i to poredak je bio totalitarizam prvi 10 godina, onda je bio blaža forma. Ali je bio totalitarizam, jer je ulazio u mozgove ljudi. Dakle, nema razlike između javnog i privatnog. Ono što govoriš u svojoj kući ili u kafani, isto kao da govoriš na ulici. Da, da, da. Pre bilo špirova u kafanama, brate. Bio si zadužen, svako je bio zadužen za nekoliko stolova. A i kum bio dužan da kod tebe svrati da vidiš šta misliš pa da dostavi. Da, jeste, kako kaže ona anegdota, ono u vreme informirao, razgovaram, kaže, sa kumom o situaciji i sad idemo kući i ja zastanem na ulici, kaže, da li treba da sad idem da ga prijavim, kako ću kuma da prijavim. Dođem kući, već me čekaju. Ko me čeka i me kaže kožu si. Da, kum nije bio lenj. Kum već prijavio. Da, kum nije bio lenj. Kad sam izašao s robije, kum kaže, izvini kum, bolje ti nego ja. U ostalom ti si jači. Evo, izdržao si. Da, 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 da. Na tome se razvio. Profesore, prošli put sam hteo te pitam jednu stvar koja, možda ja tu vidim u svojoj glavi preterano. Priznajem da možda nemam dobru distancu prema tome, ali nekada, pa i tvoja i moja generacija, pa možda i neka generacija posle nas, imali smo neke heroje, neke uzore, pa šta ja znam, meni lično, eto, uzori su bili kosovski junaci, jer sam prvo njih pokupio od svoje prababe u tim pričama. Danas je prosečan junak naše dece, čak neću kažem neko iz realitija, neko iz kriminalnog milja, nego mediokritet. Državni službenik nižeg ranga je danas ideal za svakoga. Kako smo stigli do te da nam bilo je uvek mediokriteta, ali nisu bili za uzor, za ugled? Pa s rozavanjem i oprostačenjem, što je epohalni proces u zapadnoj hemisferi koja zahvata i nas, a ne samo kod nas, u Srbiji, zbog eto propasti zemlje, raspada Jugoslavije i tako dalje. Vulgarizacija, oprostačenje i ovcoizacija su planetarni procesi. Znači, opcionizacija, pravljenje ovaca od ljudi putem medija, srozavanje svih kriterijuma i vrednosti, propadanje, i onda imamo upadanje društvenog dna, taloga, diže se na gore, i vrednostnog smeća, koji smo zasuti. Tome pomaže i politika imperije na zalasku, koja je
od pada Berlinskog zida na ovamo radila sa dva principa vrlo vidljivo. To je prvi je princip uozbiljavanje trivijalnosti i beznačaja, to je pridavanje značaja beznačaju. I trivializacija ozbiljnosti, suprotan proces. Dakle, obesmišljavanje svega značajnog i velikog. Samo da se održi njihov prokleti poredak sticanja profita. U taj kompleks spada i emancipacija homoseksualizma, pedofilije i svega živog pod firmom emancipacije, samo da ne bi bilo korišćenja sloboda na strateškim tačkama života i sistema. Znači, napravit ćemo od tebe kretena, ali ćemo dati slobode tebi, da ko govedu ideš određenim pravcem, da ne bi bio čovek. Pa ćemo iskoristiti sada tu tvoju situaciju, evo da si homoseksualac, pa ćemo reći da tražimo apsolutna prava, onda ćeš i ti da kreš i da hoću. A šta se time postiže? I uopšte to takvom politikom sprovodi se idiotizacija u nadi da će se imunizovati svet, bre da se ne buni. Dobro, tu su onda mediji, tu je film, to je, što kaže, danas u američkim filmovima, u svakom filmu se psuje. To je pre 30 godina bilo nezamislivo. Psovanje u američkom filmu. To je deo tog oprostačenja. Pogledamo estradne zvezde. Madonna je toga simbol. Koja je uvek odevena kao prostitutka iz burdelja. Tek izašla. O, izašla da skoči da kupi cigare. A samo 10 godina pre toga se nosile dugačke haljine. Da, da. Znači, pogledamo mislioce takozvane. Bernard Henri Lévy. Američko magare koje besplatno vodu nosi. Koji kažu filozof. Šta je taj napisao? Evo, ja sam se raspitivo, ne znam šta je napisao. I ta budaletina dolazi ovdje i drži lekcije kao američki stipendista, jer je upotrebljiv. Ako je plaćenik, razumem. Ako nije plaćenik, znači da je korisni idiot, jel tako? Ali to su te reperne tačke koje svedoče o padu kriterijuma. I kako on danas mladi čovjek da ima uzore, ako mu ne pomognu roditelji u kući da dođe do nekih uzora, jer ga ne vidi nigde, i onda nije ni čudo što se klinci bodu noževima po školama, i što rade čuda, jer mi samo možemo da zamislimo koliko su jedni oni izgubljeni. Mi kad smo bili mladi, brate, mi smo živjeli u carstvu, bogatstvu, izbora. Bilo je kriminalaca i tada, ali bilo je i uzora iz svih oblasti. Ipak je to značilo i uzor i nekoj sporta, jel? Tada košarke, fudbala, nauke, umetnosti. Književnosti. Na kraju krajeva istorije. I estrada u odnosu na ovu danas je bila akademski nivo. Molim, lepo. Mnoge pesme kojima smo se tada podsmevali danas važe za klasične narodne pesme. Što je pevao Bora Spužić Kvaka i još neki, kojih se više nikada... Cune to zvac, pa da. Pa to što cijene sve pesme su klasik. Taj je znao da kao Srben da peva samo srpsku pesmu, koji sam komponovao, jel? Dakle, ovo je zastrašujuće sve vreme. Ovo je vreme vladavine pustoši. U svakom mogućem pogledu. Vreme vladavine pustoši. Duhovna praznina. I svaka moguća druga. Zapadna civilizacija, a time i Evropska unija, to je jedna prazna ljuštura. Prazna ljuštura, kao i u svakoj praznoj ljušturi, u onim rupama na tavanu, kada se popnemo na tavanu dedine kući, šta ćemo naći? Zolje, ose, ove, ne znam kakve bube. Trmke. Jel da? One divlje košnice. Nasele i to je njihovo. I tu nema mesta, ukoliko sam nisi osa, šta ti ima tu da tražiš? Beži odatle, će ti izujedati. E tako je i to. Tako da, sreća je, iskustvo govori, da nisu ljudi testo. Nisu ljudi testo, ja to vidim po studentima. U svakoj generaciji jedna trećina se bori i uspeva da se izbori sa tom prazninom. Nose se s time, to se vidi da se nosi. I to je dobro, to uliva nadu, da je bar, eto, postoji otpornost materijala i među mladima, ne samo među starijima. I to sam teo te pitan, to je jedna stvar koja mene lično muči. Sumnjam da i ti ja imam neki precizan odgovor, ali šta misliš, koliko je čovjek sazdan od biološkog materijala
imali nečega, jer cela moderna civilizacija nas uči da biološki materijal nije ništa, da svako može naporom duha, obrazovanjem i tako dalje. Meni to ne deluje verovatno. To je ko kad bi sad na neki kompjuter od pre 20 godina nakačio sad modern Windows, što je nemoguće. Dakle, imali nečega, misliš da postoji neka omjera, što bi rekla braća, između biologije i socijalizacije? To je pitanje, naravno, broja pi, znam ja da ne postoji. Ma mora da postoji, naravno da postoji. Mora postoji mora. Neki biološki materijal koji nosi nešto. Ma jasno, se ne može ovaj... Mora da postoji predispozicija koju nosi biologija, a i imamo i predispoziciju koju nosi kulturno nasleđe. Ali to mora da se unterhaltuje, da se sklopi, kao i sve drugo, svaka veza mora da bude moguća, jel da, rupica i boca, jel to, ako su dve rupice, ne mogu se spoje. Danas kažu da može. Tako, i dve boce. ne vredi vaspitavanjem težiti na određenom cilju ako nema biološke podloge. Ono, kakav si rođen? Ako si rođen kao umetnička duša, ne možemo mi od tebe napraviti sportistu ili naučnika. Ti si umetnička duša i to treba da prepoznaš sam i da prepozna onaj koji od tebe nešto hoće da stvori. Roditelj, na primjer. Evo. A zašto? To je direktno prisutna biologija, zato što je poznato da ljudi skloni umetnosti drugčije razmišljaju od onih racionalnih tipova koji nisu za umetnost, kao i su, na primjer, za matematiku. To su kardinalno drugčije strukture i mozgovi drugčije funkcionišu. Znači, i poenta je u stvari naći ono za šta jesi, da maksimum daš u toj oblasti. E sad, a to je povezano i sa karakterom. Karakter se razvija, rekao je Heraklit, čoveku je karakter sudbina, znači karakter ne može se promeniti. Dakle, džaba svirali u gusle i pričali je o junaštvu, kada slušalac nije sposoban da to primi. Znači, potreban je habit, to je habitus, to prirodno i kulturno nasljeđe, to je habitus iz koga izlaze ili stameni ljudi na koje se može računati, a koji se prvo prepoznaju po stisku ruke kad se rukuješ, jer onaj ko ne stisne šaku kad se rukuje, od njega nema ništa. Kod njega se leba neće nesti. Dakle, prvo stameni ljudi, a onda dobijamo ove koji su sa kamena došli, završili fakultet i on postane predstavnik svoje nacije zato što zna, on to jednostavno radi iz iskonskog osjećaja, a onaj ko je nešto nabubao i stekao doktorate, a nema ništa drugo, onda on govori kao predsjednik akademije. Politička neznalica. Ne zna da se orijentiše u vremenu i prostoru, jer ga baš briga za prostor u kome živi. I ne vodi računa, možemo svi da ostanemo bez njega sutra. Nije tu reč o Kosovu. I svi greše kad kažu otimaju nam deo teritorije. Ne, on ti narušava kompletnu teritoriju, odakle sledi da može da ti uništi kompletnu, celu teritoriju sutra. I da svi, kao danas Sirijci, uprtimo vreće na leđa i da bežimo. A gde da bežimo? Ko će da nas primi? Da nam ovde mesta nema. O tome oni ne misle. Ko, jo, pa to je luda priča. Da, da, luda priča. Mnogi su bile lude. Godine da je neko rekao ratovat ćemo. Ti si lud, jel? A sad ako neko pita šta, zar smo ratovali? Pa gde si ti živao, čoveč? Kako ne znaš to? Dakle, od nasledja zavisno, a nasledje je presudno. Pa nasledje je presudno. Pa dobro, ne možemo svi da budemo isti. Neko ne može da izdrži taj pritisak. Taj pritisak koji išao propagandno, koji ide propagandno od Evropske unije i Amerike, na njega se reaguje na najmanje tri načina. Jedni kažu, ja ću to izdržati. Jer kada mi budemo bili potrebni, oni će okrenuti ploču, pa će da nas obasipaju vrlinama. Ko što su uradili Englezi kad je trebalo da nas bace u rat protiv Hitlera. Drugi kaže, ja to ne mogu, kažu sebi, ja ću komfornije da živim ako idem iz laku, pa i ja to malo ponekad kažem, da ne bimo problema u životu, a treći kaže, pa na ovom može se zaradi. Pa na i antiratnom profiterstvo postoje. I ratno i antiratno. Da. Korisnije je, kurentnije je da ja budem antisrbin u Beogradu,
jer može da se zalomi neka stipendica američka ili ne znam koja, jel? Nego da ja sad tu budem neki patriota, a ni država na mene ne misli. Što je tačno. Dobro, a zaboravit ćemo recimo da nas država plaća, sedim na fakultetu. Ili na i da se uopšte živi tako loše. Ali istina je da država na mene ne misli za sve drugo. Za sve drugo, jer ova država u stvari, moramo i to priznati, inteligenciju drži kao nužno zlo po institutima. Ajde, na fakultetima mora, to je škola. Ali po institutima kao nužno zlo i plaća. Pričao si jednom ovde, ja ne mogu da verujem da vas nikad niko ništa pitao nije. Vi kao nešto izučavate i nikad ti ne dođe niko da te pita išta. Nema, pa zato što je država uvek bila. Pa čemu onda služe institut? Uvek je bila puna pametnjaković. A da, tačno. Od 5. oktobra sve su došli geniji na vlast, jel? Oni su sve znali. I upropastili zemlju. Ja. I kako bi sada Zoran Đinđić i njegova ekipa pitali bilo koji institut? Kada su oni imali stav prema ljudima u institutima, to su to neznalice. Kojim... To budale. U stvari ništa ozbiljno ne radi. To je neozbiljnost države. Što ima naučni kadar koji nikada ne koristi. To se sada planira kao, eto, bit će nešto. Nema toga ništa. Radit ćete za državu godinu dana, pa onda ne, recimo, posle 6 meseci, ako državu te ne iskoristi, onda je to vaše da objavljujete u interesu svojih karijera, ali kad pošto radiš za državu, onda 6 meseci to pripada državi. E sad, ajde da vidimo da li će to bude, jer ja to nisam doživio do sada. To je znak neozbiljnosti države. Inteligencija, ozbiljna u ovoj zemlji, ima razloga, oj, tek kako da bude nezadovoljna i kritična prema državu. I to ona ozbiljna inteligencija takozvanih tvrdih nauka. Šta rade za afirmaciju naših matematičara, fizičara, genijalaca koji prave kompjuterske programe u Silikonskoj dolini, iza Silikonskoj doline? Slikaju se pored njih, ako ne rade ništa. Taj momak mora da ode iz Srbije, da ne bi zarđao. A zašto mora da ode? Nema ko da mu moli posao. Šta on može da radi? Da ode u stranku i pravi političku karijeru sa kabadahijama i hohštaplerima? Pa to neće. I kaže, doviđenja, idem ja. Ali kad vrati se za 30 godina, a kad dođe, kaže, što dolazi ovamo? Što nisi ostao? Tako dočekuju ljudi. Ja sam to čuo od sinova mojih prijatelja koji su bili napolje. Kaže, dolazi, traži posao, ide od vrata do vrata, čak i ministarstvo. Uglavnom je pitanje, a što se dolazi? Dakle, vode računa o mladim ljudima na televiziji. Tako je bilo u vreme Tita. Ne, to su, kako se ono govorilo, na privremenom radu u inostranstvu. A da, to. Ljudi zaradiše penzije, ostariše tamo. Umreš u onoj zemlji tamo saranjeni. Na privremenom radu. Što, znači, obezbedit ćemo im posao jednog dana kod kuće. Nikad. Ja pitam, šta bi radio Tesla da dođe sutra u Beograd? Čito bi strujeme. Isto što, ba da, maltene isto što je i radio, mogao da radi 1898. kada je bio u Beogradu. Znači, mogao bi da mu ponudi da čita strujomer ili da predaje fiziku u Nikoli Tesla. Na primjer, plafon karijera. Eto. Tačno. E, da se pohvalim, samo dobio sam na poklon danas novu knjigu profesora Milana Između bezdana i neba, nisam stigao da je pogledam, ali često citiram tvoju troju poneke priče iz te troje, nego sad nemam vremena, moram slušalcima posvetim pažnju, ali impresionirala me ona tvoja priča iz drugog dela Srpske troje, kako je jeli Svetska banka zadužena za ministarstvo prosvete, je li tako? Jeste, jeste. Jesam dobro upamtio? Jeste, jeste. Tačno. Koliko je okupacijona para duboko uhvatio, koliko je to... To je bilo 2004. kad sam ja to video, a možemo da zamislimo koliko je to dublje zašlo sada. Dakle, naša situacija je nesamerljivo teža nego što je bila pre 10 godina. Mi smo toliko izbušteni da više ni švajcarski sir ne može bude merilo. Mi smo samo jedna velika rupa, bez okvira. Mi smo ono, da, oni kao sir prepun crva koji su se tu naselili i dobro im je dok ima sir. Kad pojedu, otići će. Dakle, u svakoj našoj instituciji mi imamo, dakle, ovako, prvo kadrove, koji moraju da budu prozapadni da bi uopšte mogli da dođu na poziciju. Oni, dakle, rade za više za zapadne agenture nego za svoju državu. I drugo, imamo strane agente, blaže rečeno strane službenike koji sede po ministarstvima i institucijama koji izdaju direktive šta da se radi, a ovi naši glume neku samostalnost i pametuju kad imaju prilike u medijima i na televiziji. A u stvari svi rade slugerenski posao, jer ja sam kroz to prošao, ja sam išao na te briefinge Svetske banke, samo što sam se suprotstavljao
A oni nisu insistirali, lukavi su oni, neće oni. Sada mi planiramo koga ćemo da na određena mesta postavimo. Mi ni ne znamo kako je to došlo do Svetske banke, čujemo od službenika iz Vašingtona, preko video obima, znate, u vezi ovoga, mi bi vam predložili, i sad on predlaže ljude iz Beograda. Ja kažem, gospodine, mi imamo dovoljno stručne ljude koji će znati da odaberu koga će da postave na ta mesta. Hvala vam na vašoj pomoći, ali ona nije potrebna. Ćao. E, onda dođe neko ko da kaže vidimo, drugačije. Ko je i koliko puta tako reagovao, nego se klanjaju i kao dobro, dobro, u redu, tako će da bude. I zato imamo tu lakrdiju da posle silne reforme je naše školstvo u daleko gorem stanju nego što je bilo 2000. godine. A 2000. niko nije bio zadovoljan. A sada, još gore, tim pre što je univerzitetsko obrazovanje uništeno. Danas profesor univerziteta se ne razlikuje od profesora gimnazije pre 30 godina. Znanje je na tom nivou, dakle na nivou jednog udžbenika od 150 strana, koji to izdeklamuje onako... Naizust. Naizust. Onda se student to uzmu pa pitaju profesora šta odavde još ne treba da se čita, pa ti 50 strana mu svedeš na 100. I kada izađe iz takvog fakulteta, i na državnom i na privatnom isto, to je mit da su državni bolji, odavno više nisu bolji, šta očekivati onda od njega? Šta je očekivati? Pitate, Milorad kaže, može li profesor da da svoje viđenje, nastavimo li ovako, gde će Srbija i Srbi, gde će biti za 10 godina? Pa ja sam to rekao malo pre, ja se bojim da ćemo završiti kao gomile sluđenih ljudi pored brzih pruga i autoputeva. Srbija će biti pretrpana i sa nekim drugim ljudima koji će se nastanjivati, a mi ćemo bežati, jer imamo tu kulturu, naviku bežanja, a na kraju krajeva nema ko da nas zaštiti i bit ćemo ovako jedno rasuto mnoštvo nesposobno i da se samo organizuje. Izgubit ćemo državu, izgubit ćemo teritoriju, izgubit ćemo sebe, jer se bojim da smo sebe već izgubili, to se manifestuje u ovoj opštoj apatiji i odsustvu reakcije na bilo šta značajno. Evo i ovo sa Crnom Gorom, čujem danas da je koliko bilo stotinak ljudi. Da. Ljudi ne shvataju da što se događa u Crnoj Gori, da se i tekako tiče nas. I što sutra ako se nešto bude dešavalo u Banja Luci, se i tekako tiče nas. Izašlo stotinak ljudi, to govori da smo mi anestetizovani, da smo mi ne reagujemo. A to je uvod u propadanje i nestanak. Dobro, daj Bože da nas nešto trgne, ali ovde nema protesta ni zašto. Ja mogu da razumem da neko kaže, pa ja nisam s Kosova, ja na Kosovu nikad nisam bio. Ali da u ovoj situaciji nema nikakve reakcije, nije samo institucionalna reakcija neophodna. Evo, nema nikakve. Gde su stranke? Takozvane opozicijne stranke. Da, neko su. Ono što se čuje svaki dan u vašoj emisiji i oni sa saopštenjima. Pa ni saopštenja, brate, nema. Pa nema više ni saopštenja. Znači, to je zastrašujuć stepen apatije kao da gubimo osjećaj da ma i za lični interes. Da. Ne, svaki dan lični... potrljamo se do radnog mesta i nazad, šta god da se desi, desi se. Interes je sve, ali čak i lični, samo na materijalni, a to nije isto lični i materijalni. Mićo, kaže, izla prognozirati da nikad nećeš ući u sanu. Pa ne moram. Strašno ili stvarno? Kaže, Stojan, kaže, neka profesor ubaci po neku psovku, dobro mu stoji. Kaže, vidi, nekad ono, umeš ti da... Ono... Pa psovka je kulturološka činjenica. I srpski jezik je bogat psovkama za razliku od drugih jezika koji to nisu. I psovka je slobodno opsujte, to nije znak primitivizma, jer on, psovka u teškoj situaciji spašava od čira. Ko sve drži u sebi, završit će kao čiraš, a psovka je ventil. Dobro si mi rekao. Psovka je ventil u teškoj situaciji, a teškoj situaciji svi prepoznaju, tako da kada opsuješ u toj situaciji, niko ti neće zameriti. Ali to je ventil koji spašava od čira, na primjer, ili od povećanja krvnog pritiska i tako dalje. Nije ona smišljena bez razloga i to nisu prostaci smislili.
nego je logika života, mučnog života dovela do bogatstva psovki. Zašto smo mi bogatiji psovkama od Engleza? Pa zato što Englezi su živjeli daleko komfortnije od nas. Oni su bolji razlog za psovanje. Pa nisu, naravno, imali razlog. Tekst te pita, kaže, za koga bi ti glasao da su danas izbori? Ja ni za koga, ja bi precrtao glasački listić da moji glas ne bi mogli da upotrebe. Pitate Miloš iz Kotor Varoša iz Republike Srpske, kaže, pitao bi uvaženog profesora kada će da okupi oko sebe generala i oficira u penziji da pokušaš nešto da uradiš konkretno, jer vreme prolaze, mi nestajemo. Ja sam prerastao te godine. To što slušalac našta misli, to rade mladi kapetani. A mladi kapetani su momci od 30 godina. A mi nemamo više kapetana sposobnih za to. Da. Nema, gotovo. Sa megatrendom, kaže, do svetle srpske budućnosti, kaže Miloš, spašće nas megatrenda. A dobro, ti kažeš, ni ovi drugi nisu dika. Pa drugi nisu ništa bolje. Ni državni isto. Da, na državni mislim, nisu ništa bolje. Bole, kaže, iz Makedonije, još koliko je vremena narod biti pod ropstvom izbora. Nit narod izabere pravog vladara, ni devojka na Facebooku izabere pravog muškarca pre proslave punoletstva menstruacije. Često i ne izabere i opredeli se za ekskurzije kroz Evropu i svet po principu nije sve u rađanju dece. A pola naroda ne izađe na izbore po principu ne zanima me politika. Pa izbori su jedini ostatak demokratije koje odavno više nema. I to je za zaluđivanje, još može samo da služi. Dobro, ovo je simpatično. Jer nema, ne, ovo je vreme posle demokratije, a kad kažemo posle demokratije je ostala u prošlosti. Izgleda je demokratije bilo do drugog svjetskog rata. Pita Drago, kaže, jesi čuo da Užičani vraćaju Tito spomenik na glavni trg, možda će ime grada da vrate, i drugo kaže, da li će Rusija pustiti da nestanemo? To vraćanje spomenika me ne bi čudilo, zato što naša humanistička inteligencija nije bila u stanju da se u historiografiji obračuna sa titoizmom. I na pozadini ovih nevalja njegovo doba izgleda sve lepše, tako me ne bi čudilo da ga vrate i da ga ponovo slave, što je katastrofa za Srbe. Znaš da je meni antikomunizam uvek izgledao kao vrlo rđav odgovor na titoizam. Ovaj uobičajeni srpski antikomunizam je, u stvari, nije se dotakao suštine stvari. On se iscrpao, znaš, on kao, Tito je ubijao 44. i 5. ko da niko pre Tita nikad nije ubijao. Oni uopšte nisu osetili što je centralno u tom sistemu bilo, nego su po periferiji šarali. Pa naravno, zato što je sve površno, a tu je nauka bila odgovorna da to artikuliše kako valja, što nisu uradili. I zato imamo ove pojave, onda da imamo o njemu televizijsku seriju koja ima i on simpatičan vladar, politika nesvrstanosti, opstvar njegova turistička putovanja, sunce ti tvoje, i ovaj, i pošto to nije apsolvirano kako valja, taj period istorije, onda svašta ćemo još doživjeti. Znači, mi smo u patologiji političkoj i s obzirom na tu činjenicu. Nije apsolvirana istorija socijalizma kako valja, istorija je prepuna ideologije i dalje, a prošao je i novi period, postsocijalizma, neoliberalizma, koji danas i mladi istoričari, to je fantastičan teren za njih da se afirmišu. A ne vidimo da se nešto radi. Jer 25 godina nije mali period, to je četvrt veka. Da. Evo, na primer, teme. Smisao pada Berlinskog zida i razvoj događaja koji niko nije sanjao. Šta sad, imamo floskulu staru, bila su velika očekivanja, došlo je veliko razočarenje, ko posle svake revolucije. Tako će biti s braćom Crnogorcima sada kad im dođe Medojević. Isto će se razočarati, a što smo mi stajali na kišu mjesec dana. A bili misliti na vrijeme. Nema sreće, ne može li im dođe sreće. Svi su lutke na koncima Zapada. I onaj koji je u opoziciji, koji je na vlasti. I zato su izbori lakrdija. A moraš da izađeš. Ne možeš reći, e sad ja se zalažem za ukidanje izbora, šta ćemo, kako ćemo. Ali izbori su lakrdija jer od sadržaja demokratije ničeg više nema. Sve je izrežirano što je Lenin govorio. Lenin je bio anticipator, ovi rade na Zapadu po njegovim receptima. Spontanost je najbolja i jedina vredi kad je organizovana. To je to. A ovo, da li će Rusija pustiti da nestanemo? Ako se Rusija obnovi kao imperija, to ne bi smelo zbog sebe, ne zbog nas. Kaže, posle godina zagdupljivanja, kaže Vrum, pod patronatom Svetske banke, skoro je agencija Ipsos vršila ispitivanja veština kod stanovništva od 16 do 65 godina.
svi podaci koje prikupi anketar, kako je pisao na flajeru, neće biti korišćeni bez dodatne dozvole ispitanika. Ha, ha, rade, pa ne prestaju, kaže. Rade. Marko kaže, velika čast slušati profesora Brdara. Veruj mi, ja ono kad sam čitao, koliko puta si mi bio ovde, dok nisam pročitao Srpsku troju, a sad i ovo kad pročitam Između bezdana i neba, mnogo si mi bliži postao kad sam pročitao knjige. Interesantna stvar. Tu uđeš dublje, ipak je knjiga složenija priča nego ove. Slavko kaže, iz Bjeljine pozdravi Srpske, Kostić je bio direktor KCS do penzije, stari kadar SPS. Šta je slovo KCS? Klinički centar Srbije. A, KCS, to je to. Milane, podsjeti me priča o akademiku Kostiću na jednu anegdotu. Kad se Karađorđe sagnuo da celiva ruku nekom svešteniku, ovom bi neprijatno i krene da izvlači šaku pred voždom. Crni Đorđe se uspravi i razne i udari popa pećnicom u lice uz reči, šta ti misliš, nesrećo, da ja tebi ljubim ruku. Cviko kaže, pomaže Bog, Milane, vama i vašem gostu, juče Kanada na izborima skinula konzervativce i velikom većinom glasova dovela liberale. Na veliku štetu levičara i konzervativaca. Više su stradali socijalisti. Izlazak na izbore bio veliki. Od 27 miliona glasalo je 17 miliona, preko 60%. Usjećit ćete se sa sve četiri struje, kako govorim. Da, naravno. Oni su pod kapom Amerike, nema to nikog označa. Nema tu sreće nikakve, to ja isto mislim. Dok ne dođe Rus u Washington, ništa se neće promeniti. Ništa se neće promeniti, definitivno. Ne, pa, ima tu nečega. Napoleon je krenuo na Rusiju, car Aleksandar je završio u Parizu. Rat. Hitler je krenuo na Rusiju, završili su rat u Berlinu, u Rusiji. Ako ne bude nuklearne kataklizme, ako izbije Treći svjetski rat, Ameri će završiti sa Rusom u Washingtonu, na Capitol Hillu. Jer oni nisu sposobni da ratuju drugačije nego tehnologijom. A Rusija je još uvek toliko lud da je sposoban. Da ratuju na nebu i na zemlji. Pametan da ratuje na nebu, lud da ratuje na zemlji. A ovi nisu. Zapad nije u stanju više da se brani. Zapad je prazan. A dovoljno je drzak, arogantan i misli da je silan, da maltretira ostatak sveta. I oni zaista ono čega se najviše plaše, najviše se plaše pomisli ruske podmornice na američkoj obali. Ali može neko da se desi da neko izađe iz te podmornice i da dođe do Bele kuće. Da bude to ishod rata. Da, da. Ukoliko ne krenu nuklearnim oružjem, onda će biti kataklizam. A što kažu braća Cigani u pesmi, biće skoro propa sveta, pa nek bude, nije šteta. Nije šteta. Da. Zar nije gospodin Brdar bio u Srpske dveri i skoro sam video da je bio na promociji Katena Mundi, što mu dođe opet povezano s njima, zašto oni i DSS i ostali? Nisam bio i ona. Nikad nije bio, to ne. Inače znam za Milana, nikad ne, jeste, bio. Dobio sam ja poziv, ali nisam mogao da odem, ja sam zauzet bio u to vreme. To ovo pre neki dan, prošle nedelje u Kolarcu. Da. Milan, reci mi, ove knjige kad praviš sad, pitam bez veze, ali stvarno nisam u materiji, nisam nikad napisao knjigu. Ovo ide samo finansiranje ili ti neka institucija finansira? Ministarstvo mi finansira to. A troju sam finansirao sam. A troju si finansirao sam. I šta je sad neki uobičajeni tiraž? 500. I ulaziš na bestseller listu sa 500. To sam čuo u Srbiji, kaže 500, ulaziš ladno na bestseller listu ako prodaš 500 komada. Ne da prodaš, 500 je tiraž. Tiraž. A koliko ćeš prodati, to zavisi od puste sreće. Jer danas... Prvo, ljudi nemaju para da kupuju knjige, drugo, izgubili su naviku, oni koji su obnovili svoj ekonomski položaj, izgubili su naviku za 20 godina kupuju knjige. I treće, kolege su toliko bezobrazne da niko neće knjigu da ti kupi, nego očekuje da je dobije na poklon, a kad je dobije, baci je negde i ne čita je uopšte. To su pravila koja važe kod nas. U ozbiljnom svetu kolega kupuje koleginu knjigu da bi mu pomogao prodaju. I donese na potpis. A ovde očekuje na poklon, a ni ne pročita. I ne pročita. Zašto je ne pročita? Neće iz inata da te čita. Znaš ti bolje njega. Ali pošto glumi kolegijalnost, onda se uvredi. Ti još nisi knjigu dao. Tako da, prodaja je izuzetno mala. Jedini spas je ako ministarstvo otkupi za biblioteke, da ne nestane. Je li otkupe na kraju za biblioteke? Pa otkupljuju, ne možemo reći to ne. Sad tender je tender. Pamtiš li kad si počinjao kao naučni radnik? Koji su onda bili tiraži? 1500. Prva moja knjiga je bila 1500, 81. godine. I do kraja 80. tiraži su bili 1500. To je bio prosečan tiraž. Prosečan tiraž je bilo tržište cela.
početkom 90-ih pada na 500. I tako, ta Ljiga da. 25 godina. I 500 je mnogo, jer... Nema 500 se, ljudi koji bi to pročitali. Pa po prodaji se vidi. Mi smo mala zajednica intelektualna u stvari. Tako da, a pogotovo kad uzmemo ovu volju za kupovinom, više se podeli besplatno nego što se proda. Ja sam baš juče kupio neke knjige na ulici i često to radim, iako nekad ih imam u svojoj biblioteci, ali kupim opet, jeftine su, po 100 dinara su pa na ulici. Greota ne kupiti, što kaže, znaš, 100 dinara, nekad je knjiga bila onako cenjena. I to porazno deluje na ljude. Jedna knjiga se radi prosječno 5 godina, a humanistička inteligencija si nije pretrgla od vrednoća, a zbog ove situacije mnogi kažu, pa ništa ti se raditi. A onda kažu mnogi od njih, više se isplati da uđem u politiku. Tako je. U stranku, stranačka funkcija, pa sutra ministarsko mesto, ambasadorsko mesto i tako dalje. Što je razumljivo kao motivacija. A to govori onda da ti ljudi nisu u stvari posvećeni svom poslu. Jer onaj ko je posvećen poslu, ko je zagrizao kako treba, on radi bez obzira na spoljašnje okolnosti. Jer nikada nije bilo moguće kod nas od knjige Bog zna kako zaraditi ukoliko nisi pisac lakih štiva ranije. A imali smo, hvala Bogu, ove književne veličine koji su mogli, Dobrica Ćosić i ostali, pa Dobrica je bio godinama glavni poreznik beogradski. Jeste. Kako se pisalo ono, pisac sa Dedinja, pošto je bio proganjen, nisu hteli mu pomenu ime. Ko je platio najveći porez u Beogradu? Pisac sa Dedinja. Pa samo prvo izdanje Vremena smrti u 50.000, to je fantastično. Mada, bilo i publike. Ali i to je sramota države Srbije i srpske inteligencije i politike. Njemu Vreme smrti štampa Otokar Keršovan i Rijeka. Da, nije smeo niko. Nije smeo niko u Beogradu. Niko se nije našao da ustane i kaže. Zato što ne mogu štampom Dobriću Ćosića, kao direktor prosvete, evo dajemo stavku. Ili Novita, ili razum. Ne, niko. E, kad je sve prošlo, da su krenuli da aplaudiraju. Na političkim naukama nisu smeli da pisnu o praksisovcima, a kad, ili ako jesu, dualisti tiku napada na njih, kao neprijatelji socijalizma, a onda 90. počinje obožavanje. Oni ih obožavaju. Pa se takmiče ko će da uključi njihove knjige u svoj program nastave. To je... Mučno. Degutan. Svaka ta priča o srpskoj inteligenciji je strašno, strašno... Pozdrav profesoru, pravi odmor za uši, kamo sreće da smo svi na tom nivou. Pitanje je šta misli profesor, da li će biti ujedinjenja svih srpskih zemalja i da li je moguće uz pomoć Rusije, rekao smo već. Hoće ako Bog da. Ako Bog da. I Drago kaže, pa da, neće Milan da posluša knjige i aukcija. Eto sad prilike da opet otpočne. Neću Milanove knjige prodajem na aukciji, to nije beletristika, to je nešto sasvim drugačije. Mada, evo, ako i to hoću pravo da kažem, ovu knjigu, kažem, nisam čitao. Nijednu drugu, osim Srpske troje, nisam čitao Pada Srpske troje. Dostigao si jedan stepen kada se te knjige čitaju kao roman. Dakle, to je jedan viši stepen razumevanja sveta. Kad vidi da neko mrsi, čitao si ti literaturu, pa kad krene ono matični pojam ostavljen na cedilu od samosvećenog simbola, znaš, kad krenu da ga mute, vidim da ni taj ne zna. Ovo je jedan viši nivo razumevanja i evo, mogu da vam stvarno preporučim ovu knjigu, neću još, nisam je pročitao, ali Pad Srpske troje, ako negde nađe, jer ima na internetu, neko je skinuo, nije u PDF-u. Ima kod izdavača Kragujevačkog. Ako se neko javi vama, vi ćete se javiti meni, ja ću dati onda, ili nek se jave meni, ja ću im dati adresu, broj telefona, da zovu izdavača dobro. I dobit će knjigu. Pad Srpske troje je kapitalno delo. Dobit će knjigu, još je, hvala Bogu, ima, zato što se sporo prodaje. Jer bilo je mnogo interesovanja, vidi se da ljudi nemaju par. Čim se mnogo interesuje, ja rekao, malo ko kupuje. Znam, skupo je, i štampanje je skupo, i sve o ti, sve razumijem. Profesore, hvala ti puno što si bio gost, ovo je dobra prilika, sledeći put nadam se ćemo se vidjeti u video formatu. Da ćemo morati se šminkamo malo pre emisije. Pa dobro, i da farbamo kosu. Da, ostanite na našim talasima, uskoro u studiju ulazi kolega Milan Zarković, Aleksandra, Miodrag Zarković, izvinjam se, dva Milana, pa sad i treći Miodrag Zarković. Aleksandar se sada žeže neku muziku, pa vesti, nešto. Važi.